Pozdrav svima i dobrodošli u najnoviju prezentaciju proizvoda na mom kanalu. Danas za vas White Shark Bors, Bluetooth Wireless Gaming miš, samo 54 grama i cena od samo 20 evrića trenutno na matičnom tržištu. Kod nas još uvek nije stigao u prodaju, pa ne znam tačno koja će cena biti. Izgleda mi slično kao ovi prethodni miševi, zanima me kakav je tačno, kako je orijentisan, da li je ambidextrozni ili je za dešnjake, za levake više. Pretpostavljam da je ambidextrozni dizajn kao i kod ovog prethodnog modela Lusan. Ono što ga razlikuje od ovih ostalih, to je manje više identičan miš po pitanju specifikacija, ali na primjer ovaj nema ništa od tih kao čudnih stvari, kao na primjer kod Lusana što imate onu izmenjivu bateriju ili kod Gawaina koji je kao full varijanta sa OLED ekranom i onim dokom za punjenje. Tako da pretpostavljam da je to kao manje više varijacija jednog te istog miša na neke različite načine sa različitim cenama, što je prilično dobro. Znači cene su 20, 30 i 35 evrića otprilike. Ako sam već rekao da su vrlo slični, onda imate Huano switcheve, 300 mAh bateriju, doduše ova je manja nego u onom Gawain modelu, za nekih 200 mAh i 3311 senzor, Bluetooth 2.4 GHz, USB varijanta, to je to. Idemo na poruku sponzora. I ovog meseca VIP SCD Keys sajt ima specijalnu ponudu za sve vas. Ako naravno iskoristite moj kupon kod VC25, možete dobiti čak 25% popusta na sve najpopularnije Windows i Office edicije. Ugrabite vašu verziju već danas i ostvarite maksimalnu uštedu. Ok, ajde otpakujemo ovaj miš. Ovaj mi deluje možda još i najbolje trenutno, jer kod Lusan modela mi se baš i ne dopada ono sa baterijom, iskreno. Nisam neki fan onoga što su uradili, a to mu je jedina razlika u odnosu na ovaj miš. I kod onog Gawain modela, ona baza, ajde, to se kao malo razlikuje više, ali ne znam da li vam to treba, iskreno, i onaj OLED ekrančić. Koliko vam je to bitno ili nije, ne znam. Standardno uputstvo, dobro, to nam ne treba. I opet samo miš unutra, znači nema onih dodatnih klizača niti nekih stikera. Naprimjer, ispustili su priliku da naprave sa ovim ajkulama neke stikere, makar za mlađu populaciju koje je ovo generalno i namenjeno. Reč je o matiranom mišu, matirana površina u potpunosti. Onako, nije hrapava, fino je glatka, ima lepo ovako mi deluje u ruci. Opet imamo potpuno drugačije klizače, ovde su čak mrvicu i ovaj je gornji malo veći konkretno, a ovi donji su opet napravljeni tako da naprave prostor za ova vratanca za receiver. Zašto nisu receiver tu stavili, nije mi jasno, da ovo bude isto veliko. Znači eto, ajde, taj dizajnerski izbor mi je malo čudan, zašto je to tako urađeno, uopšte mi nije jasno. Imate DPI switch i imate ponovo kao kod Gawain modela ovaj Bluetooth 1 i Bluetooth 2 pairing, što je malo čudno, iskreno, znači ne znam zašto onaj Lusan nije to imao. I imate ovaj standardni ovde switch, dakle za uključivanje i isključivanje 2.4 GHz Bluetootha i za USB konekciju. Type-C konektor i opet ovi bočni tasteri su drugačiji u odnosu na prethodna dva modela, ovi su možda i najmanji do sad. Ne znam kakvi će biti za upotrebu, da li su na zgodnom mestu ili nisu, mislim da jesu. Ok, kad ga držite normalno, nalaze se na jako lepoj poziciji za palac, tako da neće biti problema. Svaki je predstavio neki drugačiji dizajn, možda mi se najviše sviđa kod onog Lusan modela, ali generalno oni na Gawain modelu su najveći, ovi bočni tasteri. I jako su visoko, pošto je ova strana podignuta, tako da možda onaj najviše ima smisla kada su ti bočni tasteri u pitanju, čisto ako po tome određujete šta ćete pazariti. Ovde imate indikator, možda mi se to i najviše dopada, jer je kod Lusan modela bio negde sakriven ispod, pa kao probija svetlo, a kod onog Gawaina ste imali ekrančić ovde, koji generalno nema smisla nikakvog. Mislim, jednom pogledate i znate otprilike u kom ste modu. Tako da, eto, šta bih ja jedino kod ovog ispravio, da ovde bude isto ova puna, ovako, ovaj klizač veliki, i onda bi to bio savršen miš. Samo bi pomerio ova vratanca tu negde ili negde iznad, sve zavisi. Mislim da tu ima jako puno prostora za to, tako da su to trebali samo izmestiti negde i onda bi bio
gotovo savršen miš zbog tih velikih klizača za cenu od samo 20 evra. Međutim, da li možemo da se žalimo za 20 evra da je ovo ovako? Mislim da i ne, generalno. Kada uključimo miš, onda imate indikator, tu bi trebalo, ok, ovde dole je indikator. Interesantno, znači tu sad gori da je 2.4G i na Bluetooth varijanti ovo je BT1, a ako stisnem ovo, samo da vidimo short press, onda je BT2, tako je. Znači to gori, interesantno, a long press je pairing za Bluetooth. Znači sad je ušao u taj pairing mod i to je to. DPI switch, gde se to prikazuje, verovatno na ovom ovde, ali trenutno nije povezan sa računarom, tako da se ne vidi ništa. Interesantan sistem, znači manuelno se prebacujete sa dva uređaja, sa ovom Bluetooth konekcijom i onda naravno 2.4G sa ovim switchem dodatno. Eto, to tako funkcioniše otprilike, miš je jako lagan, samo 54 grama, ali je puno ovo kućište i samo da vidimo, konstrukcijski je super urađen, znači nećete imati nikakvih problema. Ranije oni modeli su imali rupice da bi postigli tu masu, sad eto, napravili su super čvrst miš, kvalitetan, koji nema nikakvo uvijanje, a opet ima tako malu masu. Tako da eto, bar neki progres imamo kada su miševi u pitanju, znači u ovoj nekoj najnižoj klasi. Ovo definitivno ne deluje kao da košta 20 evra, ovo deluje skuplje. Zbog kvaliteta završne obrade i uopšte materijala koji su korišćeni, prilično mi se dopada. I od ova 3 modela, ja mislim da bih ovaj izabrao, nekako mi najbolje leži ovaj model. Jer, mislim, gledajući cenu, ok, onaj Gawain jeste malo prilagođen bolje desnoj šaci, ali šta znam, i možda bi gledao crnu varijantu, pošto pretpostavljam da će ova jako da se isprlja, ova bela. Tako mi nekako deluje, već ima neke tragove što sam tu sad čačkao po stolu, pa su mi izlaprljave ruke. Ok, znači to je to što se tiče ovog miša, što se tiče kabla, da, ovde nije ona varijanta, znači pogledajte ovaj od ovog Lusan modela, on ima pod uglom ovo da podigne kabel, a ovaj to nema. I drugačije je ovo opleteno, znači ovo nije onaj pertlastil, ovo je onaj skroz uzani onaj bužir koji je oko samog kabla, znači nije ona lagana varijanta, ovo je više kao pertla, ne znam da se vidi na snimku, ali ovaj mi se tip najviše dopada, znači ovakav koriste i Hator miševi, gotovo da je u potpunosti preslikan sa Hator Quasar 3 serije, znači ovaj kabel, kao da su njihov koristili, eto tako mi deluje. Mislim sad imam to sve na testu, pa mogu da uporedim jedno s drugim. Tako da eto vidite, znači ovaj model nema taj nagib i to ga isto razlikuje od ona druga dva. Mada ni onaj najskuplji to nije imao takođe. Ali eto, moraju se po nečemu razlikovati ovi miševi. Ništa, idemo da vidimo kakav je softver, pretpostavljam da je identičan kao i kod ovih ostalih i to bi bilo to, dakle, za ovu prezentaciju. Bors, samo 20 evrića za ovaj miš. Vi mi napišite je li to povoljno ili nije i šta bi vi birali za ove novce trenutno na tržištu. Kada je softver Bors modela u pitanju, ovo mi deluje kao prvi početak pravljenja neke vrste unificiranog softvera za Wireshark proizvode, što je nešto što bih voleo videti uskoro. Sad, iako je senzor identičan i kod ovog miša kao i kod prethodnih modela, ovaj Bors softver ipak pruža najmanje mogućnosti direktnih podešavanja vezanih za senzor, ali za ovu cenovnu klasu je generalno premija ako softver uopšte i postoji, tako da mu to ne mogu uzeti za zlo.